Može 50. Da se ovo lepo prosuši. Žao mi je da bacim. Evo i šljive ću da isto tako operem. Suve šljive, sve je to skupo, znaš. Samo doživi kao da malo životno iskustvo, znaš. Ne mogu da te previše optereću. Evo, kad izađeš odavde, pa prođemo vremena, sve će drugačije da se smataš na ovo što je bilo dok si bilo ovdje. Znaš, to sve, ne mogu da se sad ovaj opterećuješ previše, ovo je samo jedan period koji će proći. A kad prođe vrijeme, onda vidiš drugačijim očima na to što je bilo. Samo jedno životno iskustvo. A kad god je čovjeku teško, zaboravlja da se seti jedne stvari. Da kaže samo sebe ovo, samo privremeno. Jer svaki problem ne traje nikad vječno. Svaka muka. Nego čovjek ne seti se dok traje muka da kaže sebe da je ovo privremeno, da će brzo proći. Ako ti je teško, seti se da će to biti juče, koliko je sutra. Kapiraš me? Ti si pametna. Naravno. Lijepo spavim.